Dobar dan, pratite Popodne sa Tanjom, ja sam Tatjana Grubač I bit ću s vama do 18 sati. Moja današnja gošća vam je dobro poznata. Ukoliko ste I vi pasionirani gledalac serije Igra sudbine, možda I doživljavate kao deo porodice. Ona tumači lik Dijana Erski I moja gošća je Iva Štrljić, glumica. Iva, dobar dan I hvala ti što si došla u moju emisiju. Hvala na pozivu, ja uvek volim da dođem u Novi Sad I ne znam da li si to znala, ali mene izuzetno lepa sećanja vezuju za Novi Sad. Moja mama inače počela, pošto je ona balerina, solistkinja baleta u pozorištu na Terazijama, je provela čitav život, ali je početak njene karijere, još kad je bila sasvim, sasvim mlada, počeo upravo u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. Tako da, eto, nekako porodično sam vezana na jedan način za Novi Sad, ali ne samo to, ja Novi Sad pamtim kao grad u kome sam dobila najlepši aplauz. Svoje vremena smo ovde gostovali sa predstavom Plava ruža, u kojoj smo igrali Marko Nikolić, Danica Maksimović, Milan Čučilović I ja. Ja taj aplauz nikada neću zaboraviti. To je toliko bilo lepo da, kad sam izašla da se poklonim, da sam se od sreće rasplakala. I to su neke, onako, ja zaista volim da dođem u Novi Sad, baš zbog te neke topline među ljudima. E pa neki, mnogi se žale na tu publiku novosadsku. Oni kažu da je ta novosadska publika odmerena, da oni ne ustaju da pozdrave publiku, da je potpuno drugačije od beogradske, ali eto ti imaš drugačiju misak. Ne znam, evo, ja sam to doživjela u Novom Sadu I uvek kada dođem u Novi Sad, toga se setim I setim se još nečeg. Kada sam bila devojčica, moj tata je u Novom Sadu snimao seriju Čovek u srebrnoj jakni, baš za tadašnju novosadsku televiziju I onda bih ja, kad sam bila mala, tako dolazila sa njim na snimanje, igrao jednog taksistu u toj seriji I tada se sećam novosađana kao jako finih ljudi koji znaju da priđu, da iskažu poštovanje I ljubav prema glumcu. Pa da, I ovako međusobno neko poštovanje. Vjerovatno. Evo, ja sam u najavi rekla najgledanija serija, Igra sudbine. Sam ja nešto to pogrešila, šta kažu brojke? Meni se čini da tu Igru sudbine gledaju svi, da to gledaju deca, da to gledaju neki sredovečni ljudi, da gledaju I stariji, jel zapravo tako? To je tačno tako I ono što me oduševljava kada govorimo o seriji Igra sudbine jeste ta činjenica da ljudi najrazličitih interesovanja I ljudi sasvim različitih generacija vole našu seriju. Malo pre kada smo se pripremali za ovaj razgovor, ja sam ti ispričala na primjer jučerašnji događaj, a to se događa svakoga dana, meni su u Beogradu na vodi prilazila dečica, stvarno malena dečica, tražili su da se slikamo, da im ono što oni vole najviše, da im snimim neku poruku telefonsku u kojoj će biti sadržano ono moje dobardančić, dobardančić I dobiđence što stalno govorim u seriji Igra sudbine, neki traže čak I da se smejem onako kao što se smeje Dijana Erski I ja to nesebično zaista radim zato što mislim da je dužnost jednog glumca, jednog umetnika da mi svoj posao radimo za publiku I radimo zbog publike I mislim da je važno ispoštovati I ono što je van scene jer najlepše što možete da dobijete jeste upravo ta ljubav naroda koji vas voli I eto prilaze deči prilaze stariji ljudi, prilaze ljudi koji su intelektualci, prilaze ljudi koji se bave jednostavnijim profesijama. Ja sam juče, idem ulicom I vidim neko me doziva. Naša najbolja glumica, tako su rekli. Ja se okrećem I vidim gradsku čistoću. Dva muškarca na onom njihovom vozilu, kako viču. To je atrakcija svakako. Tako da, ništa, ja sam se javila, mahnula kao hvala vam, uživajte, gledajte seriju I lepo je osetiti taj čvrsti zagrljaj publike. I to je zaista lepo od tebe što ti uzvraćaš na taj način jer znamo da glumci I glumci su ljudi I nisu oni uvek raspoloženi da budu nasmejani, nekada im nije dan pa da čak šalju I te poruke telefonske I ostalo, to je zaista lepo od tebe. Ja mislim da morate da budete raspoloženi za tako nešto, zato što je to vaš posao, zato što ako vi niste dobre volje, pa nisu ti ljudi krivi što vi niste dobre volje I zašto biste to uopšte pokazali? Ja to tako vidim, a toga se sjećam I još iz perioda svog detinjstva jer sam odrastala u umetničkoj porodici gde ja se sjećam tata I ja na primjer prođemo Knez Mihajlovom, kogod nam se obratio, on je stao da porazgovara I to jeste važno. Važno je zato što ne treba, ljudi imaju neki odnos prema vama, prema vašoj ulozi kada vas gledaju na televiziji I vi ne bi trebalo da ih razočarate.
Zato što, evo, meni se juče dogodilo da mi je prišao jedan gospodin i rekao, hvala vam, hvala mi. Je rekao, zašto hvala? Hvala vam, kaže, što uveseljavate moju mamu koja redovno prati seriju Igra sudbine i ona nešto nije dobro, pa kad god vidi neku reakciju Dijane Erski, na primjer, i ostalih, naravno, glumaca u našoj seriji, ona se strašno obraduje i odmah počne da se smeje. I to je samo dokaz koliko je umetnost lekovita, koliko kada umete dobro da radite svoj posao, vi ćete dopreti do duše onih koji vas gledaju. I nije mala stvar razveseliti nekog, posebno nije mala stvar razveseliti nekog u vremenu korone, vremenu kada je možda neko nekog izgubio, kada možda neko sa zdravljem nije dobro, kada je nekome iz nekog razloga teško. Tu je ta lekovitost naše profesije. Jesi, ja sam malo pre rekla Igra sudbine, jer se moja čerka i ja šalimo, moja čerka Helena, mi gledamo obavezno 9 sati i zovemo seriju Igra sudbine, ali gledamo sad sudbinu i tako. Inače, lik Dijane Erski, naša najpoznatija modne kreatorke, kako ona kaže, je maltene najživopisniji u toj seriji. Dakle, ona je i malo alapača, i puno priča, i puno se smeje, ali je negde u suštini pozitivan lik. Jeste, i to je lepo što ste to primetili, zato što kakav god lik da dobijete, vaša dužnost kao glumca je da ono što je na papiru, ono što je pisac napisao, prenesete na najbolji mogući način. E sad, glumac mora da voli svoj lik. Čak i ako je to neki negativan lik, vi morate da razumete zašto je neko postupio na određeni način. Kako god da i negativca igrate. I zato je meni bilo važno da možda bi neko drugi drugačije odigrao, sigurno sam da bi svako na svoj način odigrao Dijanu Erski, ali što je privlačno ljudima? Privlačno je upravo to. Ona jeste alapača, ona kaže više nego što treba da kaže, ali način na koji to ona radi mora da bude šarmantan, da bi pridobila ljubav onih koji je gledaju. Da to što ona ogovara nekog, ili čak ona više ni ne ogovara koliko ona pravdoljubiva, pa kaže uglavnom nešto što je istina, ali način kako to interpretirate, to je uvek do glumca. Odbrana lika. Dijana nije samo neko ko će reći više nego što treba. Ona je pre svega, ja to volim da naglasim, ona je jedan laf, ona je dobar prijatelj. Ona razume mladog čoveka. Pa i pređe preko nekih greškica tamo u firmi. Jednostavno takva je i to je ono što je privlači ljudima. Ali ona često se mnoge istine baš govori kroz usta Dijane Erski i ona je uvek precizna, lucidna, visprena, ona može da nasluti tačno, precizno šta neko namerava, pa čak i da predupredi neke situacije, ona zna sve. Da, ona zna sve razne istine, onda neka kritika društva, na primjer, sve neke situacije, sve to prolazi kroz Dijanu Erski. Ali opet kažem, tako da to deluje poprilično, to deluje šarmantno, to deluje simpatično, to deluje ljupko, to nije nešto što vam upada u oči kao nešto strašno, nego kao jedna onako, jedna jako inteligentna žena koja kroz osmeh plasira sve što je njoj u tom trenutku važno. I mislim da je dobro tako nešto naučiti. Evo, meni je, na primjer, žao što ja nisam kao Dijana Erski. Šta vas razlikuje? Mnogo što nas razlikuje. Ja umem dosta toga da shvatim ozbiljno, ozbiljnije nego što bi trebalo da shvatim. Ono gde smo iste jeste to što sam ja jedna jako temperamentna osoba, što je dobro, volim da kažem da je to dobro zato što samo onaj ko ima energije, posebno kada govorimo o damama, na primjer, samo takva osoba može da ostavi utisak. Mislim da je to, da nije dovoljno biti samo fin, samo sređen, samo lep. Važno je da kada se vi negde pojavite, da vi nešto donesete sa sobom. Neki život unesete u tu prostoriju sa sobom. A to uvek ima onaj neko ko vrca od temperamenta, ko ima tu neku unutrašnju lokomotivu koja ga pokreće. I to je lepo. Ja mislim da je to lepo. Ja sam glasna, ja sam brza, takav sam čovek i uvek dajem sve od sebe. Ili nekom je to možda naporno, ili nekom je to možda previše? Pa sad naporno i previše. Ja mislim da je to lepo zato što je uzbudljivo. Mislim da je uvek uzbudljivije tako nego drugačije. Ali misliš da one te žene koje glume misteriju neku, da one možda nekad prođu bolje? Pa nije to misterija. Nije misterija ako neko čuti. Nije to misterija. To je, namerno ću tako da se izrazim, sigurica. Tako se, pa to je malo na ziher.
A ovaj... Ali muškarcima to često deluje misteriozno. Pa ne deluje. Pametno muškarstvo to ne deluje misteriozno. Može da ga... Možda, ali ja ne verujem u tu priču uopšte. To nije ni zanimljivo. To nije ni zanimljivo, zato što nije raskošno. Treba biti raskošan u životu. Treba imati onako... Ja mislim da samo da je kod žene jako važan segment hrabrosti. Zato što hrabra žena... ume da vas voli na najlepši mogući način, zato što će hrabra žena vam možda reći nešto što neka druga neće, ali će vas više i voleti, jer će hrabra žena da se založi za vas, onako kako ta druga sigurno neće. Misliš da to muškarci razumeju? Pametan muškarac se razume sad. Ja ne bih generalizovala. Pametnik muškarac. Ja ne bih generalizovala, pa ima, mislim, pametni se samo računaju. Aha, ovi drugi ni ne postoje. Samo se oni računaju, o drugima ne razmišljam. Kada si govorila o liku Dijane Erski, koliko ima toga što si ti svoje lično unela, a koliko ima ono što je bilo na papiru scenariste i onoga što je reditelj rekao, je sad to treba ovako, sad to treba onako, šta je ono lično tvoje što si ti unela u njen lik? Sve što sam izgovorila je ono što je pisac napisao. Ja se strogo držim toga, posebno kada snimate seriju, onda morate da budete precizni. A ono što je još važnije, kada igrate jedan lik koji je komičan, a moj lik jeste takav, onda komedija je pomalo i matematika, moram to da objasnim. Vi morate da osetite kakav ritam ima vaša rečenica i da umete da poentirate ono što je pisac napisao. Zato što ako glumac ne ume da poentira, ako ne zna šta je tu važno, ako ne zna šta je ono najduhovitije u njegovoj replici, kako će to interpretirati da dođe do publike, da publika razume šta je hteo da kaže, onda znaju mnoge rečenice izrazito duhovite da padnu u drugi plan, da ne dođu do izražaja. Ali ako ste mudar glumac, ako ste vešt glumac i ako imate smisao za komediju, onda će baš sve ono što je pisac napisao publika razumeti. I to jeste važno, zato što je biti duhovit jedan dar i veština. Pored dara mora da bude u tome i veštine. Ozbiljnog rada na tom glumačkom zadatku. Šta sam ja unela? Smeh sam ja unela, pošto sam... To je nešto najkarakterističnije. Jeste, to je karakteristično i vidim da ljudi to zaista obožavaju. Tu ženu ništa ne dotiče. Vi kad joj kažete nešto, neku kritiku na njen karakter, ona jednostavno pukne od smeha. I to je sjajno. To je zaista sjajno. To sam ja unela. Ja sam ta koja je odlučila da će Dijana Erski pričati brzo. Mislim da je inače na televiziji brzina važna. I da je brzina ono što vas izdvaja. Ja nisam od onih glumaca koji vole da kradu kadar, pa da sad ja nešto razvlačim da bi ja bila duže u kadru. To što možda ima i veze sa temperamentom. Pa ima veze, nema veze samo, ja na primjer u ovoj drugoj seriji Azbuka našeg života igram nešto sasvim drugačije. Nema veze sa temperamentom, koliko ima veze sa tim što volim da budem fair i što volim da naša scena, a scena je naša, mi smo ti, nisam ja sama tu, da naša scena bude jedna onako fina bombonica. Biće fina bombonica ako je sazdana od, ako je tačna, a tačna može da bude samo ako svako tačno prati svoj lik. Dakle, odlučila sam da brzo govorim tekst, ali naravno razumljivo, to ne možete da uradite ako nemate dobru dikciju. To je, opet se vraćamo na ono što je dobra škola i na ono što je veština. Ne možete da budete glumac ako se niste jako dobro školovali za to, između ostalog. Pored talenta koji imate, koji je jedan začin na ono što ste na fakultetu naučili. I ono što sam isto smislila, to je ta jedna rukavica, jer ako već igram modnu kreatorku, moram da imam nešto specifično, nešto što izdvaja, onako kad se pojavi, da ljudi vide da se ta žena bavi nekom modom. I prvo sam imala ideju da to bude možda neki fascinator, možda neki šešir, ali nije dobro da nešto što je na glavi skreće pažnju sa oka, jer mi igramo istina glumca, istina svakog čoveka je upravo u njegovim očima. I onda sam odlučila, jednog dana sam došla, kada je bio prvi snimajući dan, došla sam na snimanje i kostimografkinja Nena mi je rekla, ajde uz tu kombinaciju, stavi na primjer jednu rukavicu. I ja kažem, Dijana Erski će uz svaku kombinaciju i uvek imati po jednu rukavicu, imati jednu rukavicu, to će biti njen onako zaštitni znak. Kada si pomenula da ste vi tim, kako izgleda atmosfera na snimanju, kako se slažeš sa ostalim glumcima, da li i oni prate tu tačnost koju ti upražnjavaš i koju ti poštuješ? Kada govorim o seriji na snimanju, moram zaista da kažem da je uživanje
raditi sa ekipom serije Igra sudbine. To je jedna sjajna saradnja gde zaista nema nikakve surevnjivosti, nema sujete. Eto, tako se dogodilo. Mi živimo za to da naša serija ima najveću gledanost i mislim da je ključ tolikog uspeha koji je veličanstven jer je serija najgledanija uporno svake večeri. Upravo u tome što funkcionišemo kao grupa, što se niko ne izdvaja nekim svojim bubicama. Ako se neko izdvoji, izdvoji se zbog glumačke kreacije, a ne zbog toga što ima neki problem sa sobom pa hoće da dođe do izražaja. I to je jedno zdravo meso, tako bih se izrazila. Zato je uspeh zdrav i zato je uspeh ogroman. E sad, pitali ste me da li i ostali imaju... Pa sad da li svako ima svoj pogled, svako ima svoj način kako funkcioniše na setu. Ja sam taj tip, ja sam od onih koji nikad ne kasne, od onih koji se nikada nisu spavali, od onih koji uvek dolaze spremni, jednostavno ja sam takva. I to je verovatno i iz nekog kućnog vaspitanja. Tako sam naučena i ne bih nikada mogla da dođem drugačija na snimanje, zato što ne samo zbog sebe, prvenstveno naravno zbog sebe, a i zbog onih svih ostalih ljudi koji se nalaze na setu, zbog ljudi koji snimaju, zbog reditelja, zbog onih koji su tu po čitav dan. Znači imaš poštovanje prema svima. Poštovanje prema njima, mislim da se poštovanje iskazuje tako što prvo dođete spremni na set. I tekst se uči kod kuće, ne uči se na snimanju, morate da ga naučite dobro, da on prođe kroz vas, da biste onda to tako odigrali, da bude sasvim prirodno i da bi vam ljudi verovali u to što kažete. A to ne može da se uradi tako što ćete na setu učiti tekst. Ne, on mora da se nauči kod kuće, pa da odspavate s njim. Ja, na primjer, učim tekst, ponedjeljak i utorak su nam slobodni dan i onda ja ponedjeljkom i utorkom učim tekst. I kako znam da sam ga dobro naučila? Tako što naučim ga, ostavim ga u dnevnoj sobi. Ujutru kada se probudim, ovako, ležim i onda krećem. Nisam otišla po tekst, ne. Nego ležeći ponavljam tekst u krevetu, pokušavam da se setim svega, jer moram da naučim ne samo svoj, nego i replike koje govori moj kolega, da bi znala na šta reagujem. I ako tu znam dovoljno dobro tekst, onda znam da mogu sigurno da odem na snimanje. I da li si očekivala toliki uspeh serije, kada ti je saradnja bila predložena, kada su te zvali da glumiš Dijanu Erski? Pa, obzirom da radim sa produkcijom, to je Smart produkcija, koja uvek ima uspešne projekte, ja sam znala da će projekat sigurno biti uspešan. Ali nisam mogla da sanjam o tome da će ovoliko biti uspešan i da će reakcije na Dijanu Erski od prvog trenutka kad se ona pojavila u seriji biti baš takve. Meni je značajno to što sam dobila ulogu u ovakvoj seriji, zato što mi je baš bilo neophodna jedna uloga kroz koju ću ja moći da pokažem raskoš svog talenta, a prvenstveno tu jednu humorističku notu. I dobila sam pravu priliku da to pokažem, što ne znači da nisam dovoljno dobra i u nekim dramskim ulogama, ali ljudi vole komediju. I posebno, eto, i to možda valja naglasiti, vi ne očekujete od žene glumice da bude duhovita. Nekako tako, ne znam zašto, ali to je tako. Mi obično igramo neke uloge koje su ili si lepa, ili si dobra, zaljubljena, ili si dobra, ili, mislim, uglavnom nije to uvek tako. Pa čija tako je to greška što se žene ne prikazuju kao duhovite? Ne, nije to greška, ničija. To je do glumice. Opet vam kažem, neko bi Dijanu odigrao drugačije. Vi dobijete napisan lik takav kakav jeste, neko možda ne bi to tako odigrao. I zato je, čak i kada je duhovito napisan lik, a ovaj lik je zaista izrazito duhovito napisan, opet ne znači da bi to tako neko odigrao. Do glumca je. I do glumačke inteligencije, da kažem. Ja mislim da ne možete da budete duhoviti ako niste inteligentni. Jer suština je u tome kako ćete vi rešiti određen glumački zadatak, kako ćete izgovoriti određenu rečenicu, način interpretacije. Jel se zna kako će se, snimljeno je preko 300 epizoda, snima se još 100, jel se zna kako će se završiti Igra sudbine ili je to iznenađenje i za vas glumce?
sve je iznenađenje za nas, a i kada bih znala, ne bih smjela da kažem. Pa dobro, samo da vidim da se zna ili se ne zna, znači još nije došlo do... Da, još uvek se ne zna. Mi smo sada trenutno na pauzi do neke sredine maja otprilike, posle nastavljamo sa snimanjem. Snimamo još 100 epizoda, mi smo do sada snimili 307 epizoda, njih ćete gledati do otprilike, ja mislim, juna, i onda posle mi nastavljamo sa snimanjem, pa ćete ostale epizode gledati kada ih budemo snimili. Evo, ako se slažeš, da prvo nam kažeš kako je uopšte došlo do toga da ti se baviš glumom, da li je bio uticaj tvog oca i samo dolaziš iz umetničke porodice, dakle i tata i mama, i da li je to za tebe bilo prirodno da ti počneš da se baviš glumom ili si možda zamišljala nešto drugo? Ne, ja nikada nisam htjela da budem ništa drugo osim toga da budem glumica. Ali ne mogu da kažem da su moji roditelji bili od onih roditelja koji su gurali svoje dete u tu profesiju. Ne, da pače. Oni su mene odvlačili od te profesije. Zato što je umetnički život težak, jel da? Pa da, želeli da se ja bavim nečim. Posebno tata, na primjer. On je baš želao da se bavim nečim drugim. Zato što još mi je tada govorio, ja sam mislila to neka floskula, da on mene samo hoće, eto tako, da odvuče od posla i da priča ko je šta. A govorio je, teško je biti glumac, od toga jedino teže je biti glumica. I ja nisam htjela da uopšte se upuštam u to njegovo filozofiranje, da bih na kraju vrlo shvatila kasnije u životu šta je čovek hteo da kaže. Naših uvek je manje ženskih likova u komadima nego muških. Život glumice nije jednostavan, na raznolikim poljima nije jednostavan. I ono što, kada govorimo o tome zašto roditelj koji je umetnik najčešće ne želi da mu se dete bavi umetničkom profesijom, pa to je zbog jedne nespokojne pozicije. Evo, na primjer, ja nisam nigde za stalno zaposlena, ja sam slobodan umetnik, nisam član jednog pozorišta. To znači da je moj život konstantna borba. Ja nikada nisam mirna, ja nikada ne spavam kao što spavaju drugi koji imaju sigurnu platu, nego ja svakoga dana kada se probudim i kada snimam seriju, sada snimam veliku seriju, što je lepo, ali ja svakoga dana kada se probudim razmišljam o tome kako smisliti, što osmisliti za neki naredni posao, koga zvati, na koji casting otići, i taj posao od vas zahteva da vi stalno, u stvari, i kada imate posla i kada nemate posla, radite na tome da posla bude. I ja mislim da kada ste ambiciozni, ambicija je lepa, naravno, ako je prirodna i ako vi svojom ambicijom ne narušavate nikome okolo ništa, ne narušavate ako ste normalna osoba, jel te, i kako i ako čestito živite svoj život, mislim da onda to možda vas odvuče od toga da se pozabavite nekim privatnim segmentima vašeg života. Ja sam od uvek između toga da se odmaram i radim, birala to da radim. Ja bih između, u poziciji, znate, kada bi mi neko pitao, Iva, da li hoćeš ovoga leta da 2 meseca odeš na more i da se onako opustiš ili da snimaš nešto, ja bih rekla, naravno da snimam nešto, pa jel može nešto da se radi? Uvek bih rekla da se radi. I svako more, svaku planinu i svaki provod bih zamenila time da radim. Jer je ljubav prema tom poslu ogromna, a kada ste slobodnjak, kakav sam ja, onda je i mesto na kome se vi u vašem životu nalazite takvo da između odmora i rada uvek birate rad, jer rad vama omogućava jedan mirni, spokojni period posle toga u životu. A prva neka stepenica u tom poslu je naravno upisivanje fakulteta. Koliko je tebi bilo teško da upišeš fakultet dramskih umetnosti? Pa to je, meni jeste bilo teško, ali dobro, znate, moja situacija je specifična zaista. Ja sam ovde rođena u Beogradu, rođena, završila osnovnu školu, završila prvi gimnazij, išla sam u filološku jezičku gimnaziju. I onda, pošto je tada situacija u zemlji bila takva kakva je, mislim, jako nezgodna, ja sam tada imala nekih, jel te, koliko, 16 godina, moji su roditelji razvodili, moj tata je otišao u Hrvatsku, ja sam jedno vreme sa njim živjela u Hrvatskoj, jer su se tata i mama, eto, tako nekako dogovorili, i onda sam posle 3 godine iz Hrvatske se ponovo vratila u Beograd, zato što je Beograd moj grad i zato što ja ne mogu da zamislim svoj život nigde drugde osim u Beogradu. Ja mislim da morate da živite tamo gde ste srećni, tamo gde se osjećate kao kod kuće. A to se sve događalo u fazi kada sam ja završavala gimnaziju i kada
kada sam upisivala fakultet i mislim, baš onako taj period uopšte ne pamtim kao neki drag, čak imam verovatno namerno potisnute neke segmente iz faze tog života potpuno zaboravljene, jer ne želim da ih se sećam. Imam selektivno pamćenje, pa pamtim samo ono najlepše. Nisam iz prvog puta upisala akademiju, ali nije ni važno što to nije bilo iz prvog puta, zato što su svi najveći glumci nekoliko puta pokušavali da upišu akademiju i mislim da da biste bili ozbiljan glumac, da biste bili dobar glumac i uopšte da biste bili ozbiljan umetnik, morate mnogo da se borite u životu i mora mnogo nešto da vas boli ili mnogo nekog da volite. Morate da imate sadržaj koji je ozbiljan, a ozbiljan sadržaj se tiče time da nekad nešto i ne uspeš pa se za to boriš, da nekad nekog i nemaš pa se za njega boriš, da te nekada ostavljaju, a da nisi to zaslužio, da te neko povredi, a da ti tu bol pamtiš, pa da onda tu bol koju u tvom srcu zauvek iskoristiš za neku ulogu, jer toga svega ne može da bude kada se popnete na scenu ako niste pošteno živeli. E, zato svaki onaj koji je pošteno živeo, koji je pao pa ustao, ko se razbio na trenutke, ko je čeznuo, ko je patio za nekim, uvek će taj neko da odigra nešto bolje od nekoga kome je sve lako išlo i ko toliku paletu emocija u svojoj duši nema. Sad želim svašta da pitam, ali evo, ajde da nam otkriviš nešto. Eto, recimo, napisala si 3 knjige i sve to ljubavna tematika i sada si ovde isto rekla svašta vezano za emocije. Pa koji je bio, ako želiš da otkriješ, tvoj najveći pad, tvoja najveća bol, patnja, neka čežnja? Najveći bol, pa sad, nisam ih baš merila na grame. Ali nešto što je onako baš ostavilo trag na tebi. Pa ono što je ostavilo trag na meni, dobro, uvek ostavi trag kada ode neko, kada zauvek ode neko ko ti je bio drag, to je normalno, to uvek ostavlja trag, ali zato sam se ja uvek borila da sa svim ljudima, bilo da su mi oni prijatelji. To nekako s godinama imaju još veću potrebu za tim. I kada govorimo o prijateljima, i kada govorimo o ljubavima, da pokušam da oprostim i da pokušam da sa ljudima ipak, uprkos tome, čak i kada oni to možda neće iz svojih sujeta, tvrdoglavosti, karaktera nezgodnih, da ipak dam sve od sebe, da sa ljudima do kojih mi je stalo ostanem u dobrom kontaktu, jer život ne traje zauvek. I jednoga dana svi mi odemo sa ove planete Zemlje i ne bih volela da mi ostane bilo koja nelagoda, da sam nekog možda povredila ili da je ostalo nešto nedorečeno između mene i nekog koga sam volala, a da nisam se potrudila do poslednjeg trenutka da tu stvar izgladim i da nekako tog nekog na neki način u svoj život vratim. Je li uspeva? Pa nekad uspeva, nekad ne uspeva, nažalost, ali ja sam ranije mislila, kada sam bila mlađa, da sam ja ta koja je kriva za sve, da sam ja ta koja može da utiče na ljude, da vrati određene odnose na ono polje koje se meni dopada. Ali onda shvatite da vi niste jedini u toj priči, da ima i onaj neko ko sedi preko puta vas i da i taj neko o nečemu odlučuje i da ne možete da naterate nekog da bude tu ako taj neko neće. Ali ono što možete i što bi uvek trebalo da eto učinite, makar kako bilo, znam da to nije jednostavno i da se ne može odmah, ali važno je ostaviti lep utisak. To je najvažnije, jer zaboravite vi kako je neko izgledao i da li je bio visok 2 metra i kakve je oči imao, sve se zaboravi. Ali ono osnovno osjećanje, kako ste se osjećali pored nekog, to se nikad ne zaboravlja. E pa zato najbolnije mi je kada me neko izda, kada posle određenog vremena shvatim da mi je neko možda lagao, da mi neko nije govorio istinu, da mi je neko nešto prećutao, a meni se stvarno sve može reći. To mi je onako, to ume da ostave najbolniji utisak, to ume da me razočara, jer ja imam nešto, neku detinju energiju unutar sebe, ja ne želim da se razočaram. Ja želim da verujem da je lepo i kada nije lepo. Ja želim da verujem da je neko dobar i kad nije dobar. I onda, pošto vas život uči tome da istina uvek ispliva na površinu. Istina i iskrenost su najsnažnije.
I obično kada ste iskreni prema nekom, dobijete njegovu istinu. Nije uvek tako. Nekad, pa ne, dobijete, ta istina vam se ne sviđa nekad. Ali iskrena osoba dobije istinu koja je, nekad je neko fair, nekad neko nije fair. Ali do istine uvek se nekako dođe. Ne može da se ne dođe. I to mi je bilo važno, da ja ostavim dobar utisak, da se potrudim, da taj neko mene pamti na najlepši mogući način. Čak i onda kada ja nekog možda nisam zapamtila na najlepši mogući način. Ali pobednik je uvek onaj koji je bolji. I uvek onaj koji je umeo da priđe, i uvek onaj koji je rekao izvini, i uvek onaj ko je brinuo i bio pažljiv, i ko se setio, uvek je taj pobednik. Jesu li se tebi izvinjavali ili su pokušavali da dopru do tebe, a da ti si nekad bila ta strana koja je možda bila povređena i koja možda je pravila barijeru i zid između? Ja, nažalost, nikada nisam pravila barijere. Bila sam povređena, ali nisam pravila barijere. Nažalost, ali je trebalo da ih napravim. Jesi kaješ šta zbog toga? Ne kajem se uopšte, zato što mislim da samo kad je neko šmeker i kad je neko dama, kad je neko, samo takav neko ume da oprosti. Ja znam da je neko pogrešio i ako nisam stavila barijeru, to ne znači da ja nisam pametna. I to ne znači da ja ne znam s kim imam posla, znam vrlo dobro. Ali nisam stavila barijeru zato što sam ja dama, zato što ja znam s kim imam posla. I zato što sam ja iznad situacije. Pa da. Kada si govorila o laganju, o neiskrenosti, šta misliš, zašto muškarci ili generalno ljudi lažu? Pa lažu zato što im je tako jednostavnije. Lažu zato što nemaju hrabrosti. Lažu zato što najčešće blefiraju. Pa meni je isto da li me neko slagao ili me neko prećutao nešto, pa sam ja posle saznala da je to bilo istina. Čak mi je laž u tom slučaju simpatičnija. Vrlo u tom slučaju. Ali lažu zato što uvek je laž pominjanje hrabrosti. Uvek je laž ono gde se neko sakrije jer nije umeo dovoljno mudro da se postavi u određenoj situaciji. Pa se kroz svoju laž sakrio kao miš. Laž je ono gde se miš sakriva, uvek. Ali samo trenutno? Pa trenutno, zato što, opet se vraćamo na ono što sam malo pre rekla, istina je uvek pobednik. Pretpostavljam da su i tvoje tri knjige u izdanju Lagune bili inspirisane i ljubavlju i emocijama. Voleti u Beogradu, Nemaš pojma koliko te volim, i treća, kako se zove? Voleti u Beogradu, ne, prva je Nemaš pojma koliko te volim, druga je Znam da misliš na mene, a treća je Voleti u Beogradu. Da čujemo. Pa, ja nisam pisala ni u kakvim svojim događajima, to ne bih nekako nikad ni uradila, odnosno ne bih nekog stavila u tu poziciju da ja sad prepričavam svoje ljubavne priče. To bi mi bilo baš onako neukusno. Ono što sam mogla da ulijem u likove iz mojih knjiga jeste možda neka proživljena emocija. Ali sam ja događaje uvek izmišljala i onako ja bih razmaštala. Tako da čak i ako pričam o nekome, ni taj neko ne može da pomisli, da shvati da sam baš o njemu pričala. Baš bi onako razmaštala određene događaje. Sve tri knjige, pošto sam ja Beograđanka koja voli Beograd, sve tri knjige su inspirisane Beogradom, posebno ova treća, Voleti u Beogradu, gde ja kroz 30 beogradskih ulica pratim 30 beogradskih ljubavnih priča. I zato što mislim da svaka ulica i svaki ćoškić u našem gradu, a tako je to sigurno i u Novom Sadu, čuva određenu ljubavnu priču, neko sećanje na neku koga ste tu možda prvi put ugledali, sa kojim ste se možda tu razišli. Svako ima, da li neki park, bulevar, ulaz u neku zgradu, pogled sa nekog balkona, klupu u Beogradu koja ga podseća na tako nekog. Koje je tvoje mesto u Beogradu? To je tvoje neko čarobno mesto? Pa moje čarobno mesto je najčarobnije mesto. Ja živim u, moram da kažem, najljepšem delu grada. U centru. Pa, meni je to najdraži deo grada. A posebno sad još i preuređen. Ja živim kod Saborne crkve i tu sam rođena. I ceo taj potez, Varoš, Kapija, dakle, Kozančić je venac, Saborna crkva, kafana Znak pitanja, onda moja osnovna škola, koja se sada zove Kralj Petara, kada sam ja bila mala, zvala se Braća Ribar, sad je to pešačka zona, pa je nekako još lepše. Uvek
ono gde vam je srce najtoplije, tu vam je i vaš omiljeni deo grada. Ja sam u svojoj knjizi pisala o onim ulicama i onim delovima grada koje ja razumem, zato što sam tu provela neko vreme, ima neke prijatelje, pa umem da dočaram šarm određene ulice. Ali šta je zanimljivo, kad bi gostovala u nekim emisijama koje su... koji postoji mogućnost da vam se javljaju gledalci, da. Onda bi se dogodilo jedan gospodin se javio i rekao, pročitao sam vašu knjigu, sviđa mi se jako, ali molim vas, ja sam sa Čukarice. Jer Bože, u sljedećoj knjizi jedna priča sa Čukarice. Ja sam rekla, gospodine, može. Pa to je divno da i muškarci čitaju tvoje knjige. Da, čitaju i baš vole. Ja nisam očekivala da će oni to toliko voleti, ali stvarno vole. Mislim da vole, znate zbog čega? Zbog toga što ja ne pišem nikakvu feminističku literaturu. Ja u svojim knjigama ne navijam samo za žene. I kod mene nećete naići na one izjave, svi muškarci su ovakvi, sve žene su onakve, pa ne znam, svi muškarci su isti. Ne, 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 kod mene nema ni u životu, ni u životu toga nema, jer ne mislim da su svi isti. Mislim da je svaki čovjek istorija za sebe i da je svaki čovjek specifičan. Bio on muškarac ili bila to žena. Ali podjednako navijam i za jedno i za drugo. Greše u mojim knjigama i žene. Povređuju u mojim knjigama i žene, ali bivaju i povređene. Greše i muškarci, povređuju i muškarci, ali bivaju i povređeni. Pate i jedni i drugi, vole i jedni i drugi. I mislim da je to tako i u životu. Makoliko često umemo da vidimo i po časopisima i u nekoj savremenoj literaturi i po televizijskim emisijama ono što se meni ne dopada, a to je postavljanje muškarca i žene kao da su oni neki protivnici. Pa kao vi sve ovako, mi sve onako, nikada nisam volila da pripadam tome. I uvijek sam se trudila da i svoje prijatelje, a imam mnogo više muških prijatelja nego ženskih i mnogo se češće sa muškarcima družim nego sa ženama, pokušavala sam da ih razumem. I pokušavala sam zato i to da prenesem u svoje knjige, to razumevanje prema muškarcima. I to je razlog zašto oni vole da čitaju moje knjige. Jer su to oni, nisu negativci. Pa nisu negativci, naravno. Zašto bi bili negativci? Pa mi smo valjda, ako je ljubav ono što treba da nas spoji, bilo da je to ljubav kao emotivna neka povezanost ili je to prijateljska ljubav ili neka poslovna saradnja. U svakom slučaju ja mislim da muškarci i žene treba da budu tim, a ne da budu neki protivnički tabori. Što često umem da vidim, posebno u televizijskim emisijama, i to ne volim da vidim. Dobro, to je neka sklonost ka generalizaciji. Sklonost ka, to je površno. Baš površno. Tvoje knjige, pretpostavljam, još uvijek se mogu naći u Laguni, je li tako? Da, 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 u Laguni, naravno, da. Kada si rekla da nisi svoje intimne doživljaje i događaje prenosila u romani, ti si nekako uvek uspevala da sakriješ taj svoj privatni život od svih i od medija. Kako je to moguće? Je li to onda znači da samo onaj koji želi da se izloži javnosti na taj način uspeva ili si ti nešto posebno radila? Ja se nisam sa svojim muškarcima viđala na Marsu. Pa da sad mene niko ne može da vidi, a druge može da vidi. Ne, nego znate šta, zaista, meni se nikada nije dopadalo to. Ja znam da ćete danas dobiti naslovnu stranu ako imate dečka, ako imate neku bolest, ja to primećujem da to je tako jednostavno, ako ste se razveli, ako... To su neke tako, eto, to su neki razlozi za neke velike, verovatno, intervjue. Mene nikada nije... to privlačilo da ja o onome što treba da se odvije između četiri oka, da ja o tome javno pričam. Ja sam malo specifična. O tome ne pričam ni sa prijateljicama. Vrlo sam tajnovita kada govorimo o ljubavi. Takva sam jednostavno i zaista verujem u to, pošto, eto, iza mene nema nikakvih skandala. Ja nikada nikoga sa kim sam bila nisam izložila tome. Nikada. Niti bih to uradila. I u ostalom, od uvek su mi se sviđali ljudi koji su ozbiljni ljudi, koje to ni ne zanima. Ja kada bih primetila da neko voli tako da se slika ili da voli, to ima profesija uz koje to ide, pa ljudi jednostavno moraju, ali nije mi se dopadalo kada primetim da neko baš previše, da neki muškarac previše voli tako da se pokazuje. To mi nije... Opet kažem, stavljam po strani kad se neko bavi javnim poslom, bavi se javnim poslom, pa je onda to deo posla, naravno. Ali...
Ja ne vidim, nisam sebe nikada, iza mene zaista nema nikakvih tabloida, nikakvih tabloidnih naslova, ničega ni sličnog tome. Vi ne možete da nađete nešto, sad ja sam bila s ovim, pa sam bila sam, nema. Zato što stvarno verujem u to da onaj ko hoće da sakrije, on će sakriti. A onaj ko neće da sakrije, on će da plasira to u medijima kao iz izvora pouzdanih od prijateljice saznajemo od koje prijateljice, od koje prijateljice. Pa kao slučajno su uhvaćeni ne znam ni ja gde. Pa kako slučajno? Pa kako slučajno? Ja u tu priču ne verujem. I mislim da je to uvek na jedan određeni način dojavljeno. Ma koliko se neko pravio fin, da ispadne da nije dojavljeno, ali ja zaista verujem u to da ako želite svoj put da gradite drugačije, a ja ga gradim tako kako ga gradim, i ono što je najvažnije napomenuti, dobijam stvarno poštovanje od ljudi, posebno od ozbiljnih ljudi. Ja sam mislila da se to, na primjer, i ne primećuje, da iza mene nema nikakvih tabloidnih naslova. Ali onda sam shvatila da se i tekako primećuje da u svakoj emisiji mene pitaju ovo što ste me pitali vi. Dakle, to se vidi. I sa druge strane, ne samo u emisiji, ozbiljni ljudi, ljudi koji se bave ozbiljnim profesijama, baš to naglašavaju kao moju prednost. To što dođem do izražaja, ali ne dođem nekakvim negativnim PR-om. Nego dođem time što sam onim najlepšim i najpozitivnijim svojim poslom, i ne samo svojim poslom, nego i nečim privatnim što nije tabloidno, ipak novinarima zanimljiva. I ja zato zaista imam dobru saradnju s novinarima. Ja ću vam dati intervju, on će biti zanimljiv, a nikada neće biti prost i neće biti primitivan i neće o njemu biti ružnih reči ni o kome, niti će biti nečeg tabloidnog vezanog za mene. A opet će vam biti zanimljivo i da pročitate i da porazgovarate sa mnom. A to je prava mera. To je prava mera i to jeste posebna veština i ja to samo tako vidim. I opet kažem, drago mi je što od jako ozbiljnih ljudi dobijem pohvalu upravo za to, jer to nije jednostavno postići. Nije jednostavno u vremenu u kome mi živimo, mislim, ne samo sad, nego uopšte, od uvek je to tako bilo, ostati tu sve vreme, a držati do sebe i biti dostojanstven. To nije jednostavno, ali se može. Možda je teže nego uz neku tabloidnu vest, ali se može. Ovo je ispala baš dobra godina za tebe, em što je Igra sudbine apsolutno najgledanija serija, ti snimaš još jednu seriju, Azbuka našeg života, ali tako? Da, ja sam i snimila Ali ćemo mi imati prilike da gledamo te... Da, od jeseni ćete imati prilike da je gledate. To je serija po knjigama Mire Bobić-Mojsilović, Azbuka mog života i muška Azbuka. Jelena Bajić-Josić je režirala seriju. Mi inače sarađujemo već treći put, sarađujem sa produkcijom Radoša Bajića. Igram nešto sasvim drugačije. Igram jedan dramski lik, jednu devojku koja po karakteru podseća na, eto rekla bih, na primjer, najviše podseća na Ameliju Pulen. Ona je tako neobična, samozatajna, povučena, malo priča, uglavnom reaguje kroz neka stanja. I moj lik se u seriji zove Karla Bruni, tako je zovu, ona je asistentkinja glavnog junaka i radi kod njega u firmi, zovu je tako zato što ona liči na Karlu Bruni. I ja ću sasvim drugačije izgledati, imam crnu kosu, frizuru na paž, ova uloga nema nikakve povezanosti sa, na primjer, Dijanom Erski, po temperamentu je drugačija i tu ćete vidjeti u stvari jednu dosta povučenu ženu koja krije ljubav prema svom šefu, onako potajno je njega zaljubljena, ne sme to da mu pokaže, ali se u njenom oku u stvari vidi čitava strast koju prema njemu osjeća. I koliko je tebi bitno da te sad ljudi vide, da te ne zapamte samo kao Dijanu Erski, nego da se vide u jednoj potpuno drugačijoj poziciji koja je dijametralno suprotna baš toj ulozi? Pa da, bitno mi je naravno, ovo je jedna dramska uloga, bitno mi je zato što mislim da je dužnost svakog glumca da bude drugačiji. Transformacija je ono za što smo se mi školovali. Ne mislim da treba da uvek igram sebe ili da uvek igram jedan te isti lik, mislim da treba da pokažem kolike se sve to ličnosti kriju unutar mene. I moj posao mi to dozvoljava. Kako izgledao tvoj prijemni?
Pa ono što je zanimljivo kada govorim o ovom prijemnom ispitu, ja se toga uvek setim i evo sad gledajući ovaj prilog, sad ste me na to podsjetili, kada pripremate prijemni na akademiji, onda morate da pripremite naravno i neku pesmu, recitaciju. I ako ste žensko, mora ta pesma da bude ženska pesma. Meni su se sviđale samo muške pesme, nijedna ženska. Ja sam se strašno nervirala, opet htjela sam da to ne bude nešto tipično, ne znam, Desanka Maksimović, na primjer, nego da bude nešto, neka pesma koju još nisu recitovali. I onda sam je tako tražila i nikako nisam mogla da nađem, a pošto sam kao mala i u periodu puberteta, na primjer, posebno, pisala pesme, onda sam ja odlučila, tada tako tragajući za tom pesmom za prijemni, da ja svoju pesmu sama napišem. Ali je mene bilo sramota da ja kažem njima da sam ja tu pesmu sama napisala i onda sam izmislila da tu pesmu napisala u stvari čuvena, ona ne postoji, čuvena švedska pesnikinja Ingen Stergborg, koja uopšte ne postoji. Izmislila sam i švedsku pesnikinju i sve. I napišem ja pesmu, dođem ja na prijemni, oni se oduševe, kakva pesma, čuvene. Švedske pesme. Da se sećaš nekog segmenta te pesme? No, ne sećam se stvarno. Uglavnom, ta pesma je bila toliko iskrena, imala je veze sa nekom, verovatno, mojim tadašnjim situacijom i ja nisam htela da kažem da sam sama pesmu napisala. Znam da su meni kasnije neke starije, ozbiljne glumice tražile tu pesmu, da je njima dam da one nauče da negde izvode tu pesmu, misljivši da je to napisala čuvena švedska pesnikinja Ingen Stergborg. Pa to je. I onda kasnije na akademiji, pošto sam ja studirala u klasi profesora Ivana Bekjareva, mi smo imali na drugoj godini akademije u okviru kolokvijuma glume jedan segment koji je bio recitovanje ljubavne poezije. I ja sam njemu tada već otkrila tajnu da sam pesmu svoju za prijemni sama napisala i da Ingen Stergborg ne postoji, a kako sam otkrila, tako što je on neke studentke i njegove bivše što su htjela da recituju negdje neku poeziju, pa je on njima dao neke pesme i uglavnom većina njih je odabrala moju pesmu. E, onda sam ja već htjela da se zna, da sam tu pesmu sama napisala, da Ingen ne postoji. I kako je reagovao on? Kako su reagovali ljudi? Pa ništa, oduševio se. Međutim, posle svaki put kada sam birala, kada je trebalo nešto da recitujemo i to konkretno za taj kolokvijum glume, ja sam odabrala jednu pesmu koju nije napisala Ingen Stergborg, nego je napisao Brana Petrović i onda sam se ja pojavila i rekla, dobro, sad pesma Brane Petrovića, a mene profesor pitao, čekaj, sigurno Brana ili ti? Pa neko, profesore, sigurno Brana. To je bar proverio. Više mi niko ništa nije verovao. Ali dobro, to je nešto verovatno što možda niko čak nije uradio pre tebe. Pa ja mislim da niko to nije uradio pre mene, ali ja sam se toliko namučila traživši, tokom traženja pesme koje meni zaista odgovara. Jer moji monolozi su bili onako odsečni, temperamentni i htjela sam da kroz poeziju pokažem onu najnežniju sebe. I meni se sada događa da često, na primjer, na svom Instagramu recitujem poeziju. Na primjer, poeziju Mike Antića, govorila sam tatinu pesmu Mikinu, onda poeziju Duška Trifunovića i raznoliku poeziju sam govorila na svom Instagramu i vidim da ljudi vole, dopada im se kako to radim, jer je to nešto gde ja pokazujem jednu drugačiju Ivu, odnosno nekoga koji je mnogo nežniji od onoga što ljudi mogu da vide u mojim ulogama. Koliko je bilo, pretpostavljam da si ti isto bila euforična kad si položila prijemni, kada si studirala, e sada kada si završila, jel si onda isto i ti razmišljala, a šta sad, šta ću sad? Pa ja sam, sticajem srećnih okolnosti, na trećoj godini akademije dobila ulogu u jednoj lepoj predstavi u kojoj sam igrala sa Ljiljanom Lašić i Goranom Sultanovićem, to je bila predstava Kafana kod Zajedno, gde sam igrala Anu, koja je onako ambiciozni arhitekta. Odmah posle te predstave sam dobila ulogu u našoj prvoj domaćoj telenoveli Jelena. I u stvari je to bio onako, dogodilo se u dobrom trenutku, jer sam tada bila četvrta godina akademije i imala sam tu vrstu poleta, a to je važno dati mladom čoveku. Posebno mladom čoveku. Važno je uliti polet svakom umetniku, ali mladom čoveku na početku posebno. Jer neki ljudi koji su bili sa mnom na klasi, mnogi od njih se ni ne bave više glumom, ali mislim da su bili daroviti, ali da nisu dobili mogućnost da u pravom trenutku dobiju pravu priliku, a ono što nisu umeli, a to je da sačekaju, a da ne budu ogorčeni. Odnosno da glumac mora da ume da čeka.
jer je većina našeg života neko čekanje na neku dobru priliku. I to nije jednostavno izdržati. Vi da biste kvalitetno čekali, morate prvo dobro da se nadate, jer nada održava vaš duh čistim. Ne smete da budete ogorčeni, jer uz ogorčenost prvo brže ćete ostariti, drugo postaćete besni, besnog niko ne želi u svom okruženju, niko ne voli se takvima da sarađuje, postaćete ljuti na čitav svet, što ne treba da budete, i onda treba umeti sačekati tako da svež, spreman, potpuno nekako ispunjen i rasterećen, ti možeš da odigraš ulogu kada je dobiješ. I veliko je umeće, veliko je umeće umeti čekati. Pa, to je dobro pitanje, to je odlično pitanje. Ja sam umela te svoje faze u životu čekanja da ispunim pisanjem knjiga, na primer, zato što sam znala, i dobro je što sam tako razmišljala, znala sam da je vrlo važno da umem da negujem i svoje druge talente. A imam tu sreću da talenata imam više. Iako svet ume da bude strašno nefer i ume da ima predrasudu prema nekome koji ima više talenata, ja ne kažem, znaju ljudi da rade svašta, a da ne rade dovoljno dobro to što rade. Da je sve osrednje. Da je sve osrednje. A znate, ako znate šta dobro radite i ako to što radite doživi uspeh, ozbiljan uspeh kod publike, onda to znači da vi to treba da radite. Lepo je brusiti sve svoje talente. I to je ono što naglasim, kad god me zovu da posavetujem mlade ljude, posebno one koji završavaju, na primjer, akademiju. To uvek kažem, jer mislim da se to ponekad i ne kaže na akademiji. Oni vas vaspitavaju da budete glumci. I to je lepo i to je divno. Ali šta ako neko ne dobije u pravom trenutku šansu da se pokaže? On mora na jedan određeni način sebe da trenira, da bi do šanse došlo. Ja verujem stvarno da talenat mora da dođe do izražaja, da talenat ne može da se ne primeti, da talenat ne može baš, ako umete sa njim, ne može da umine, ne može da ne izbije na površinu, jer je on snažniji od svega što imate u vašem biću. On vam je dat i nije vam tek tako dat. Sa darom se rađate, znači da ste vi odabrani za nešto. A ako ste već odabrani, onda ponegujte to nešto. Zalivajte, hranite to nešto i sigurno će da izraste u ono najlepše. Ali imamo tako puno slučajeva protraćenih talenata. Pa ja mislim da su to više, ne mogu tako da kažem, ne bi bilo lepo kad bi se izrazila, ali ne mislim da su to protraćeni talenti, mislim da su to nevešti životi, kako da vam kažem, jedno je umeti sa svojim talentom i biti talentovan, a drugo je umeti živeti taj glumački život. Tu je u stvari komplikacija. Nije suština u tome da vi sedite u pozorišnom bifeu i da čekate neku ulogu. Zar nije mudrije raditi na tome da tu ulogu dobiješ? I onda tu ja mislim, ne mislim sad na pozorišni bife, nego mislim da u tim nekim uprljanim čekanjima, jer vi što više čekate, a ne pomerate se sa jednog mesta, vi ne radite na tome da nešto od sebe napravite. I samim tim vi ne negujete svoj talenat, nego ga zapostavljate. To je kao sportista koji ne trenira. Pa morate da trenirate. Morate da odete na kondicioni trening. Nije svaki put samo utakmica. Ima valjda i ono nešto što je kondicioni trening. Pa, ako dobro se pozabavite svojim telom, onda ja verujem da je i uspeh zagarantovan. Pa, mislim, sigurno je bliži nego ako ne radite na sebi. Ali evo znamo i koliko je teško i doći do uloge i biti stalni član nekog pozorišta. Jako je to teško, jako je nestabilno i nesigurno biti glumac i umetnik uopšte. Jeste, nesigurno je i strašno je i meni se događa, sad ne volim na takav način o sebi da pričam, ali kroz taj primer ću nekako objasniti, to je nešto, na primer, čega ja nisam svesna. Ja sam čitavog života slobodan umetnik i znam vrlo dobro šta to znači. To je jedna jako nezgodna pozicija. To je jedna strašna pozicija. Sigurno je mnogo lakše biti zaposlen, da li u pozorištu ili na nekoj televiziji, zbog tog osjećaja mira. A ja mislim da je važno imati. Neko će reći, pa dobro, ti iz nemira stvoriš nešto, da. Ali ja mislim da ako je čovek vredan, a ja jesam vredna,
mnogo ću lepše nešto stvoriti iz mira nego iz nemira. Malo ću da se možda koncentrišem bolje ako to nije iz nemira. I ne samo ja, nego bilo ko drugi. Ali opet ima i nekih ljudi koji se ušuškaju taj svoj mir. I onda se ni ne trude. Nisu kreativni. Umine i ambicije. Nisu kreativni zato što znaju šta će biti sljedećeg mjeseca. To što ne znate šta će biti sljedećeg mjeseca, malo vas tera da radite na sebi, da porazmislite, da se borite. I često mi se događa da mi ljudi govore, jao, a kakav si ti borac, ja uopšte nisam svesna toga. Što to znači kakav borac? Pa ja za drugo ne znam, ja umem samo ovako kako umem. Kako se drugačije živi taj život nego tako? Ja ne mogu da čekam, ne želim da čekam, ne umem da čekam. Umem samo da od čekanja napravim neki materijal koji će izroditi naredni posao. Odakle to tvoje toliko razumevanje sveta? Mislim, kada čovjek priča sa tobom, vidi da to nije prazna priča, nego da je tu i tolerancija, i šta treba, i šta ne treba. Odakle to verovatno dolazi iz nekog iskustva? To dolazi samo iz iskustva. Isključivo iz iskustva. Ja mislim da sve to nešto što nisam imala, želela sam da imam, možda neki nedostatak podrške koji sam ja čitavog, za koji sam čitavog života čeznula, je mene napravio takvom kakva jesam. Možda bih ja bila drugačija da je to bilo drugačije, verovatno bih bila drugačija, ali to je ono, nas život oblikuje, nas život gradi, nas iskustvo gradi. I dobro je što je to tako, jer samo onaj ko je ozbiljno živeo, sad ozbiljno živeo, život je tek predamnom, svašta će se verovatno još u životu izdogađati, pa kad se budemo vidjeli za narednih 10 godina, ja ću verovatno još što umeti da vam kažem. Možda ću i korigovati nešto od ovoga što sam do sada rekla, ali to je prirodno, to je normalno. Inače, pišem dnevnik i ono što je zanimljivo, i kao devojčica sam ga pisala. I zašto je dragoceno pisati dnevnik? Zato što ja imam običaj da, na primjer, koji je danas datum? 12. april. Ili 13. Ili 13. u svakom slučaju, koji god daje. Zanimljivo je da pročitam, na primjer, kako sam razmišljala i šta se meni događalo pre 5 godina, 12. aprila. I vi shvatite koliko ste, kako čovjek odrasta. Koliko nešto što vam je tada bilo važno ili neko ko vam je tada bio važan, više vam nije važan uopšte. Kako se menjate? E onda je dobro imati neku kontrolu nad sobom kroz te dnevnike da se na bolje menjate. Da ne stagnirate, da ne stojite u mestu i da niste gori. Nego da se potrudite kako tako da budete bolji. Dobro, i tu je definitivno sadržana sva ta prolaznost. Znači, ništa nije toliko strašno kako nam izgleda u ovom momentu i sutra će sve biti bolje. Bez obzira što ne znamo da li će sutra doći za 10 dana, mesec dana ili nekoliko godina. Pa uvek je dobro da, ja stvarno verujem da ono što se događa sutra, da nas tera da napredujemo i da nekako mora da bude bolje. Jer ne može zrelost da, ne može zrelost da nas unazadi. Zrelost i ozbiljno odrastanje, ako se potrudite da, ako želite da vidite sve oko sebe, ako se ne krijete ni iza čega, ako osjećate svet oko sebe i ako osjećate šta se vama stvarno događa i ako sebi priznate, tu sam pogrešio, ovo me je zabolelo, nisam dobre volje, ima čovjek pravo i da ne bude dobre volje, ima čovjek pravo i da ne bude, bude tužan, ima čovjek pravo i da ponekad bude negativan. To je sve prirodno, na sve imate pravo, ne morate stalno da budete pozitivni, stalno da budete dobre volje. Ja jesam takva, ali vrlo dobro znam, svesna sam kako se ja osjećam kada mi je teško. Ne mora to niko da vidi, ali imam pravo i da mi bude teško. To može da vidi samo neko ko je meni jako blizak i niko drugi. Ali kada ste svesni svega toga, ja mislim da svakom narednom godinom možete stvarno samo da rastete. Jer ćete onda razumeti i tuđe bubice i sve one ljude oko vas. Pokušat ćete da razumete možda i nekog ko vas je razočarao. Zato što ste se nagledali ljudi u svom životu i zato što ste mnogo toga osjetili. Treba da dozvolite sebi da osjetite. Dobro, i to je negde najveća mudrost, razumeti sebe i onda razumeti i svet oko sebe. Onda nam ništa nije strano i onda možemo staloženo da koračamo kroz život. Da, ali ono što gde ljudi greše, često
se verovatno događa da ljudi kažu, ali dobro, ali evo ja bi to tako i tako. Mnogo sam toga uradila kada sam shvatila da ja možda bi tako i tako, ali da ja nisam kao i neko ko sedi za ovim stolom, da biste vi možda drugačije, ne biste tako kao što bih ja. I to je u redu, ne treba polaziti od sebe. Nikada ne treba polaziti od sebe, tu je greška. Treba pokušati razumeti različitog čoveka. Ja bi tako i tako, ali neko drugi bi sasvim drugačiji. Kada si govorila o nedostatku podrške, koliko ti je bilo, kako je uticalo na tebe to što ti je otac jako poznat glumac, čitava bivša Jugoslavija je znala ko je Milan Štrljić i ljudi su ga i prepoznavali, da li ti je to pomoglo ili odmoglo u poslu? Pa meni nije pomoglo. Mislim, činjenica da mi je tata poznat mi jeste pomogla utoliko što su ljudi lakše upamtili moje ime jer je uz njega stajalo poznato prezime. Ali da sam ja nešto dobila zato što mi je tata glumac, stvarno nisam dobila, pa mislim... Možda talenat si nasledila? Ne mislim na to, ne mislim na to. Naravno, mislila sam na neke uloge zato što je neko za mene urgirao, to stvarno nikada nisam dobila. Nikada sam se ja zaposlila preko tate, što se da primetiti. U ostalom, opet kažem, specifična je moja situacija, moj tata ni ne živi u ovoj zemlji i sve se to tako izdogađalo kao što se izdogađalo, da se nije tako dogodilo, da je on ostao tu, možda bih ja imala neku jaču podršku i možda bi meni bilo usvari, sigurna sam da bi mi bilo lakše u životu, ali možda ja ne bi bila ovakva, nego bi bila neka sasvim drugačija osoba, što opet, ja sam zadovoljna time kakva jesam. Ja ne mogu sad da pričam o drugima, ne mogu da generalizujem situaciju zato što svi mi živimo svoj život, ne živimo tuđi život. Ja ne mogu da kažem da se u mom poslu ne događa da se nešto dobija tako što neko za nekog urgira, naravno da se događa. Kao i u svim profesijama. Kao i u svim profesijama. I naravno ne mogu da kažem da možda neko drugi koji je odrastao u umetničkoj porodici i čiji roditelji se bave istom profesijom koju se bavi on, nije nešto dobio zbog toga. Naravno da jeste. Ali opet ne volim da se... Meni uspeh umanjuje zato što će neko to da kaže. A sa druge strane mogu da kažem da sam se izborila za sebe da čak tako nešto za mene niko ni ne kaže. Jer je svima jasno da sve što sam do sada uradila, jesam uradila sasvim sama. I to će vam reći i moje kolege sa klase. Mi smo odrastali zajedno studirajući glumu i meni je posebno drago što neki od njih se bave glumom, neki od njih se ne bave glumom, ali kad god doživim neki uspeh, nikada mi se nije dogodilo da mene moje kolege sa klase nisu pozvale telefonom da mi čestitaju. I to je iskreno prijateljstvo. To je iskreno, da, to je iskreno prijateljstvo i to je... Neko poštovanje. I to je u stvari poštovanje i to je, ja moram da kažem, to je njihova veličina. Jer čak i oni koji su možda želeli da se bave ovim poslom, a nisu se bavili, ipak imaju tu snagu da preko svoje želje, možda nisu zadovoljni time što se nisu bavili, iako ja znam da oni žive nekim drugim životom koji je njima drag i lep i u kome uživaju i volim što je to tako, imaju srećne, lepe ljubavi, imaju dečicu, ali imaju tu snagu i tu veličinu da me okrenu da čestitaju i ja to ne zaboravim. To je neprocenjivo. To je neprocenjivo, da. Ti si se oprobala i u voditeljskim vodama i kako si se ti snašla u tome, koliko ti je to prijelo? To je sve deo neke javne scene, ali šta ti je recimo tebi najprijemčivije? Da li to igranje u pozorištu ili su te voditeljske vode ili je to film, serija? Šta je za tebe? Pa ja volim sve. Baš je nezgodno odgovoriti na to pitanje. Volim sve i mislim da je baš fair što volim sve. Ako prihvatim neki posao, ja ću dati sve od sebe. Kod mene nema, dobro, sad, to je neka tezga, to ćemo da odradimo. Ja tu kada čujem da neko tako nešto kaže, meni je to stravično. Ne postoji tezga i mi ćemo da odradimo. Ne, nikada ništa nećemo da odradimo, nego ćemo sve do savršenstva da uradimo. Da li je to vođenje programa na nekoj manifestaciji ili je to vođenje emisije, da li je to recitacija u nekom malom mestu ili na nekom malenom događaju, sve mi je podjednako, ili je to glavna filmska premijera, sve je podjednako važno, zato što ja stojim iza toga kako radim svoj posao. I
ne sme drugačije da se pristupa tome nego tako. Jer vas uvek neki ljudi gledaju i vi ste uvek tu došli da nekome neki trenutak učinite lepim. I nije fair da date 5% sebe umesto 500% sebe. Jer neke oči vas tamo gledaju. Morate da date 500% sebe. Koliko ljudi cene taj tvoj profesionalizam? Ja moram da kažem da si zaista i dok smo se dogovarali za emisiju da si ti neko koji je odmah odgovorio na poruku, nazvao, rekao nema problema i to je nešto što rade samo veliki ljudi. Neko ko je iskompleksiran, ko je isfrustriran, ko pati od neke veličine će puštati druge da čekaju. Pa ja sam takva, ja se uvijek javljam na sve telefone. Kogod da me pozove, kogod, šta god da me pita, pa uvijek valjda postoji odgovor. Ponekad je odgovor i ne, ne želim, ponekad je odgovor, molim vas, ja neću da pričam o toj temi, ne bih to da komentarišem i to je odgovor. Odgovor je i zašto vi postavljate takve pitanja, pa i to je odgovor. Naravno. Ali najlakše je ne podići slušalicu. Ali nekako, zašto bih ja to radila? Pa imam snage i hrabrosti i dovoljno sam rečita da na sve što me pitate, ja ću vam dati neki odgovor. Tako je i meni lakše. Koje ti je bilo, recimo, posljednje neprijatno pitanje ili pitanje na koje si odgovorila zašto vi postavljate takva pitanja? Pa ne, znate na što nisam htjela da se odazivam. Sad, povodom ovih tema, dosta aktuelnih, ta neka silovanja i to, ta tematika, na primjer, tu bih rekla, molim vas, stvarno, ne bih o tome da pričam, jednostavno nisam bila prisutna, pa mislim da nije korektno da se izjašnjavam o tome. I to je moj odgovor. I to je sasvim u redu, ja sam mogla da se ne javljam na telefon, ali zašto da se ne javljam na telefon? U redu je da kažem novinarki koja me pozvala da ja ne bih na tu temu. Jesu li oni išli redom i zvali sve glumce? Ne znam da li se zvali sve glumce, mene su zvali, ja sam im rekla, molim vas, stvarno ja ne bih o tome da se izjašnjam, stvarno mi je nekako, zašto bih ja o tome pričala, nisam učesnik tih događaja, pa zašto o tome da pričam? Ali mnogi tvoje kolege i koleginice pogotovo su se oglasili javno i javno zauzele stranu. Koliko ti smatraš da je to u redu, recimo? Pa ja se ne oglašam, mislim, ne bi se zauzimala, zato što nisam bila prisutna i onda mi je vrlo neprijatno da mene neko pita nešto o čemu ja ne znam ništa jer ja nisam bila prisutna. Nekako se osjećam nekako neprofesionalno ako ja tu treba nešto o tome da kažem. Zašto bih ja pričala o nečemu gde nisam bila prisutna, je li tako? Nisam učesnik tog događaja, nisam prisutna, ne bih o tome da pričam. Je li ima nešto iz tvoje profesije, naravno, čime bi, što još nisi ostvarila? Šta bi htjela da radiš, a da to još nisi realizovala? Da li čezneš za nekom ulogom? Pa čeznem za nekom onako velikom, ozbiljnom filmskom ulogom. Eto, to bih voljela. Recimo da glumiš koji tip žene? Pa nema koji tip, samo da je velika, ozbiljna filmska uloga. Ja ću odigrati. Dobro, i nadamo se da ćete to ubrzo istići, jel tako? Pa da, bilo bi, na primjer, lepo je to. Kada bi bila neka epoha ili... Koja epoha? Pa nema veze koja. Pa nema veze koja, neka epoha ili možda kada bi bila neka savremena ljubavna priča. Mi to bih volila. Da. Da li ćeš nastaviti da pišeš? Pa za sad sam napisala 3 knjige, ne razmišljam o 4. Ja sam inače napisala jednu zbirku humoreski pre nego smo počeli da snimamo Igru sudbine, ali sam odlučila da to uobličim na jedan sasvim drugačiji način, da ne bude klasična knjiga, tako da o tome ću još razmisliti. Za sada ne razmišljam baš. Ono što bih voljela da pišem i što bi možda, eto, bilo simpatično, voljela bih da pišem neku kolumnu. Ali o temama koje mene zanimaju, tim međuljudskim odnosima, o ljubavi, o prijateljstvu, eto, to bih voljela. Dobro, to možeš i napraviti blog, pa samo tako... Pa mogu, eto i blog, mada ja nisam baš neki modern tip sa to nešto, blogovi, to ne razumem se. To je samo tekst koji se objavi, ali lepo bi bilo... Znamo, to treba tehnički nešto, ja sad tu... To ti neko može objasniti. To jedino neko ovako mi objasni, da. Što se tiče svog privatnog života, šta želiš sebi? Rekli smo da ti je profesionalno ova godina i generalno ovo proteklo vreme bilo jako uspešno i plodno i da te tek i očekuju isto neki novi projekti. O nekima smemo, o nekima ne smemo da pričamo. Ali šta želiš sebi privatno? Sebi privatno? Pa želim da... Šta želim sebi privatno? Pa eto,
Želela bih da mi se vrati, kada govorimo o ljudima, ono što ja na najlepši način zaslužujem. Znači, ako sam iskrena, da neko bude, da ima pažnju prema toj iskrenosti i da to tretira kao nešto dragoceno, nešto što se tako često nema, nešto što treba sačuvati u svom životu, jer niti je, nije lako danas naći nekog koji je emotivan, neku žensku osobu koja je zaista emotivna i koja ume da se divi muškarcu. Eto, to je nešto što ja uvek volim da se divim svom muškarcu, da budem ponosna na njega. Ja volim kada je muškarac bolji od mene, kada je uspešniji od mene, kada je više toga uradio, kada je od njega mogu nešto da naučim. Ja sam od uvek volela, eto, takve ljude. I volim kada osetim da neko to ceni. Eto. A da li oni to znaju da cene ili znaju muškarci često da ispuste fantastičnu ženu kada je vide, zato što smatraju da ako se neko lepo ponaša prema njima i ima taj neki tretman, da oni to uzmu zdravo za gotovo i da pomisle da to prosto oni zaslužuju, da ne moraju to da uzvrate? Pa ko tako razmišlja, taj nije ozbiljan muškarac. A opet kažem, samo se ozbiljni ljudi računaju. I ozbiljni muškarci. Evo, za sam kraj razgovora, šta imaš da poručiš našim gledaocima? Dala si puno toliko inspirativnih i životnih poruka, evo da zaokružimo. Šta želim da poručim gledaocima? Pa, inače, samo da kažem da ovo što sam malo pre rekla nije se odnosilo samo na muškarce, da ne ispadne sada ja tu nekog tražim, nego se odnosilo uopšte na međuljudske odnose i odnose uopšte sa ljudima u poslu nekako. Ja mislim da ljudi dosta manipulišu danas i ne volim kada to osetim. Manipulišu u poslu, manipulišu u emotivnim odnosima, manipulišu u prijateljstvu. Svako radi ono što zna. Pa svako radi ono što zna, ali baš mnogo ljudi to zna, primećujem. Možda ne znaju ništa drugo. Pa možda ne znaju ništa drugo i možda tako dolaze do uspeha. E pa ja mislim da treba ceniti ono što je drugačije više i pružiti šanse onome što je drugačije, jer najlakše je manipulisati i najlakše je biti ulizica, to je najlakše, ali ozbiljni autoriteti znaju kada je neko ulizica, a znaju kada ih neko voli. Razlika je ogromna i uvek je onaj ko voli, taj će tog nekog uvek voleti, a onaj ko je tu samo da nešto uzme, taj će uzeti od svakog od koga bude mogao da uzme, jer je tu samo zbog sebe, a nije zbog tog drugog. Ali da li će umeti da koristi to što uzme ako već iz pogrešnih poriva dolazi to uzimanje? Kako ne razumem pitanje? Pa da li će uspeti, da li će proći dobro sa tim što uzme od nekog nešto? Pa ne znam, to ja sad stvarno ne znam. Mislim, ima ljudi, čitav život žive tako što samo gledaju na koji način bi koga mogli da iskoriste. Ali ne mogu biti srećni sa tim, tu nema... Ne znam kakva je njihova sreća, kako oni vide svoju sreću. Ja to ne znam, ali mislim da je za poštovanje ono što je drugačije, svakako. Jer hrabar čovek se tako ne ponaša i čovek koji poštuje čoveka od koga želi nešto da uzme, a pod znacima navoda, se tako ne ponaša. Iva, hvala ti puno što si bila moja gošća. Nadam se da se vidimo ubrzo ponovo. Ulepšala si mi ovo popodne, a sigurna sam i mojim gledaocima. Hvala, hvala vam. Baš je bilo divno ovde i veliki poljubac i zagrljaj za Novi Sad. Hvala još jednom. U nastavku emisije pre samo kraja pogledat ćemo i rubriku koju sam ja snimila sa Ivinim kolegom, sa našim glumcem Lazarom Jovanovim, a pre toga ću vas ja pozdraviti, reći da ovu emisiju možete naći na YouTube-u i da možete pogledati i reprizu u ponoć. Želim vam prijatan ostatak dana i svako dobro i budite i sutra sa mnom u isto vreme.